Ovako u grupi da, nešto se tiče sad ovog stola, jer ovde ne možemo da budemo zanimljivi sigurno, ali kad budemo izašli odavde iz ove kancelarije... A zašto misliš da ne možete? Šta? Da budete zanimljivi ovde za stolom. Pa, zato što ste vi rekli kada dođemo ovde da bi trebalo da imamo neki kodeks ponašanja, ili da? Naravno. Ne mogu ja sad ovde da uzem i da ne znam ni ja pričam neke reči koje se ne pričaju. Ili da nešto pravimo ovde majmuna ili tako. I to je tebi, Saška, zanimljivo? Pa ne, bukvalno, joj. Da pričaš reči koje se ne pričaju. To čini za čoveka zanimljivo. Ne, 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 nego ono, to je sad kao, tako sam rekla, banalan primer. Aleksa, da li ti je Saška zanimljiva ako priča reči koje se ne pričaju? Ma ne. Nisam to htjela da kažem, pokušno sam se izrazila. Nego nam je ovako zanimljivo. A šta si htjela, Saška, da kažeš? Htjela sam da kažem da nam je zanimljivo kada izađemo napolje, kada se on nešto tu baca neke fore, kada se pravi kao ne znam nija šta. Meni je to zanimljivo i zanimljivije mi je sigurno to nego da sedim i da gledam one debile, ne debile, one ljude koji... Koji te samo kritikuju. To mi je uzrečica, koji samo, ne znam, kuvaju, čiste, kao sede, samo sede ovako kao da su u nekoj depresiji. A ja već počinjem da budem u depresiji i da budem negativna. Dobro, Saška, ali nije za tebe i vas u grupi ovoj zanimljivo da uzmete, da sednete, da maštate, da radite na zadatku, da radite na sebi. To smo radili u slobodno danas, obrezano vreme, ne možemo sve da sedimo, da gledamo sve. Ne možemo ni sve vreme u slobodno vreme da gledam i da čitam. Zašto kad ja mogu ovo da naučim za 10 minuta, zašto posle ne bi sat vremena igrala? Ako sam sposobna ovo da naučim za 10 minuta, ne treba mi za ovo sigurno 16 sati da bih naučila. Saška, znači nisi dobro razumela, ali nije stvar da ti to naučiš, nego da uradiš na najbolji način mogući. Najmanji je problem naučiti šta si napisao. Ma ne, pa... Nego treba da vežbaš, tako nastup. Sve treba da se vežba preko dana. Pa to ti kažem. Što bolje to prezentiš. Pa naravno. Pa ja sam... Najmanji je problem da naučimo mi. To oduzmemo sad svesku i naučimo jednog. Pa znam, znam šta mi pričaš. Ja ću naučiti. Već sam rekla da ću svaki zadatak odraditi kako ja mislim da treba i to je to. To je neosporno. Da li meni trebalo pola sata za to ili 10 minuta? To je već... Da li je neko iz ove grupe vežbao nastup? Prezentaciju? Da je stao pred ogledalo, da je vežbao. Ja evo, ja jesam pred mjesec. Stvarno na krevetu i meni, ono, obraćala se meni kao starijoj generaciji. Jeste vežbala, ne mogu da kažem. Dobro, ko je još vežbao? Ja, Aleksa smo. Kako ste vas dvojica vežbali? Sjeli jedan ispred drugog i pokušali najbolje da prezentujemo to. Dobro. Ja sam samo čitala ovako u sebi, nisam nešto. Ja sam naučila sve na pamet i onda sam došla kod nje i tako sam i... Saška, nije stvar naučiti na pamet što si napisao. Ono što si napisao, to bi trebalo već da znaš. Nego je stvar pristupa. Znači, kada napišeš rad, radiš na pristupu. Pa dobro, neću ja sigurno da uzmem i baš tako sve, nego ću, lijepo ću ja. Nemoj ti da se brineš, sve ću ja to da uradim. Pa brinem se, da ti kažem iskreno. Brinem se, odmah da ti kažem. Rale? Ja ću se truditi, ali nije fazovan i ja sad non stop da se izvojim, da budem sam u krevetu. Će biti onaj digo nos i samo čita, samo čita. Rale, da li je tebi stalo šta će neko da kaže? Da kaže neko ovde od takmičara, eno ga, Rale, digo je nos. Pa, dragi su mi ljudi, naravno da mi je stalo. Meni je drago kad te vidim da čitaš. Ali volim i da sam u društvu i da se družim, a ja ću... Bilo gde, stvarno mnogo pozitivno. Ja ću dati sve od sebe, molim. Znači, da li ti stvarno... Da li ti je toliko stalo šta će ko da kaže o takvi čarima? Dragi su mi ljudi, stalo. Pa dobro, dragi su ti, ako su ti dragi i ako su ti prijatelji, neće ti zameriti ako radiš na zadatku, radiš za sebe, jel' tako? Onda nema ko šta tebi da kaže, eno ga, Rale, digo je nos. Dobro. Dragi takvičari, stigli smo do reklama. Dragi narode, vreme je da pređemo na najsrećnije reklame.